Sa pandemijom koronavirusa stvari su se preko noći promenile i u kompaniji Air Srbija. Pred zaposlenima je bila nova misija. Najpre su više od 10.000 građana vratili u Srbiju, a potom i ostale planove ostavili po strani kako bi prevozili neophodnu medicinsku opremu i vakcine. O izazovima koje im je donela pandemija, ali i o tome gde je Air Srbija danas u narednoj priči. Šangaj, Seul, Los Angeles, Abu Dhabi, Kairo, Minsk, Washington, Rim, Pariz i Istanbul. Kada se čitav svet zatvarao, krila Air Srbije sekla su nebo i granice. Usred pandemije, sa više od 100 letova širom sveta, ova kompanija vraćala je naše državljane iz inostranstva i uprkos izazovima upustila se u misiju dopremanja medicinske opreme. Kad pogledate mapu sveta, leteli smo s jedne strane od Seula na istoku do Los Angelesa na zapadu, praktično ceo svet. Ko sme, taj i može, i to nam je bio glavni moto. Mi smemo i mi to možemo da uradimo. I uspeli su. Baš ovim avionom Raško je po opremu krenuo put Šangaja. 20. marta ovaj avion kojim sam ja upravljao se našao na šangajskom aerodromu. Bili smo među prvim kompanijama koje su se tamo pojavile. Cijelom tom vazdušnom prostranstvu leteli smo preko Rusije, preko Mongolije, nije bilo aviona, bili smo sami. I već sledećeg dana stigli su u Beograd. Još jedan heroj u ovoj priči bio je i kapetan Svetislav Vranić, koji je nažalost nekoliko meseci kasnije preminuo od posledica koronavirusa. Pa kao i svi mi, on je dao sebe u tu cijelu priču. U svima nama je to izazivalo jednu dozu ponosa, jer smo bili kao kompanija kadri da se organizujemo, da u saradnji sa našim rukovodstvom, sa vladom, odradimo te letove besprekorno i da budemo u toj situaciji da možemo da dođemo na bilo koju tačku ove naše zemaljske kugle u roku od 12 sati i za 12 sati da se vratimo nazad. Usudili su se da idu i tamo gde avion Air Srbije nikada nije sleteo, čak i na jug Kine, gde je pretila opasnost od monsuna. A svaki let Boškov tim uspeo je da organizuje za samo 24 sata. Tu je onako pun gas, što kažu, 200 na sat i svi su svesni da moraju da rade do maksimuma i da praktično od dopremanja te opreme i tog materijala posledično zavise i ljudski životi. Za kratko vreme iz inostranstva su vratili više od 10.000 državljana. Leteli smo na preko 30 destinacija u tom momentu. Stalna komunikacija sa ambasadama, proveravanje spiskova ljudi, kako ih vratiti, gde se ko zaglavio, onako jedan jako stresan posao, ali opet kad podvučete da je preko 10.000 ljudi evakuisano, to nije mala stvar i treba imati na kraju dana i flotu i ljude koji su sposobni da tako nešto iznesu, tako da mi kao tim smo prilično ponosni na sve to što je realizovano i što je bilo iza nas. U transportu medicinske opreme postali su primer drugim aviokompanijama, ali ono što Boška najviše raduje jeste pomoć drugim zemljama. 4 aviona nosila su opremu Italiji. To je lep moment, ja to često ističem i imam sačuvan screenshot sa flight radara gde se vide 4 aviona Air Srbije koji idu jedan drugom i gledaju u rep i odlaze za Italiju, za Rim sa humanitarnom pomoći. Za nas je stvar od ponosa da tako nešto realizujemo i mislim bez daljnjeg dobar gest prema Italiji. Da zahvalim pilotima, osoblju Air Srbije, stjuardesama, svima koji rade ovaj užasno težak i naporan posao u ovim vremenima i da im kažem da smo mi, građani Srbije, ponosni na naša srpska krila, na našu Air Srbiju i da će ta krila Srbije leteti još više i leteti još snažnije po okončanju ove krize uz svu podršku koju će od države dobiti. Oblaci se razilaze i bolji dani su pred Air Srbijom. Pored pojačanja flote, leti se i ka novim destinacijama. Neke destinacije ka kojima smo i ranije leteli vraćamo u saobraćaj, poput Nice, Madrida, Valencije, ali imamo i otvaranje novih destinacija. Tu je Trst, tu je Bari, Bolonja, tu je po prvi put
Majorka, isto tako letovi Zaman se obnavljaju posle 2001. godine, posljednji put JAT leteo za Jordan, tako da biće tu još dosta novih destinacija u Nemačkoj, u Rusiji, u Hrvatskoj. U 2022. ušli su sa novom energijom, ali i ponosni na sve što su učinili za svoju zemlju. Tokom vanrednog stanja profesionalci Air Srbije postigli su gotovo nemoguće. I dalje nastavljaju svoju misiju, tokom koje, kako kažu, ne prevoze kilograme, maske, respiratore niti vakcine, već prevoze život. Za televiziju Pink, Nikolina Berga.